Sa puno optimizma uprava i igrači fudbalskog kluba Slobode kreću u prolećni deo prvenstva. Na prozivci je bilo 26 momaka koji će pokušati da zadrže mesto na sredini tabele Prve lige Srbije, a ukoliko stignu pojačanja, možda će i ambicije biti daleko veće. Finansije su uvek jedan od problema kluba, ali Branko Bešević, predsjednik upravnog odbora, veruje da će se situacija i na tom polju stabilizovati u nekom narednom periodu. Što se tiče finansija, i to borimo se, mislim da ćemo obezbediti prvenstveno uslove da mogu da treniraju i to normalno igračima ne dugujemo ništa, duguje se pola plate, da ne kažem neka polovina plate, tako da i trudit ćemo se da to odradimo onako kako treba. Stanovi, hrana, to je obezbeđeno, tako da pripreme mogu da počnu. Sa rezervisanim stavom i nekompletnim sastavom krenulo se sa pripremama, kaže trener Goran Đukić, koji dodaje to da bi pojačanje u prelaznom roku svakako bilo pravi potez s obzirom na odlazak pojedinih igrača. Ali definitivno nam treba par pojačanja koje planiramo da dovedemo po pozicijama gde imamo problem i kažem, ostalo ćemo sve raditi u hodu. Imamo već zakazanih 4-5 utakmica. Radit ćemo, za sada ćemo raditi kakav je dogovor, radit ćemo sve ovdje kod nas, delom na Zlatiboru, u našem kraju, ovdje u Zlatiborskom regionu ćemo raditi i trenirati i imati te utakmice. Fudbaleri Slobode na zasluženu pauzu otišli su sa 9. mesta tabele Prve lige Srbije. Trener Đukić tu poziciju ocenjuje kao stabilnu i korektnu s obzirom da gotovo ceo kostur ekipe je otišao od prošle sezone. U prve redove crveno-crnih ušli su i omladinci Fudbalskog kluba Slobode. Imali smo, kao i svaka mlada ekipa, dosta oscilacija. Bilo je nekih padova u igri, ali i treba da budemo zadovoljni i imamo razlog da budemo pozitivni zato što je baš mlada ekipa, perspektivna i po meni sa još par kvalitetnih igrača s pravom se nadam da možemo da zadržimo tu sredinu tabele. Kako najavljuju iz kluba, narednih dana očekuje se dolazak trojice igrača na takozvanu probu, a rukovodstvo će u ovom pripremnom periodu imati vremena da napravi selekciju i verujemo dobar izbor igrača za nastavak takmičenja.